Teodora Magdalena. Teodora Magdalena. Izvinjam se, prvi... ja sam malo bila odsudna. Ljudi, da vam kažem nešto, izvinite za ovu energiju koju sada donosimo, ali pretpostavljam mnogo... Dosta ste mlađi od mene, ali pretpostavljam da ideja Slađane Milošević kao umetnice i kod vas nekako zazvoni u glavi ako spomenemo to njeno ime. Je li ima išta od nasljeđa i te muzike i tih pojavnih varijanti što nekako podcrtavate kada se spomene ime ove umetnice? Pa, nažalost, ne bih mogla sad direktno da se vežem za njen lik i delo, ali sigurna sam s obzirom na to da shvatam koliko je važna. Sigurna sam da postoji nekakvo nasljeđe za koje ni ne znamo da je poteklo. Da. Veruj mi, i te naramenice, i te frizure, i ti... Pa to što kažeš za te suknje i tako to, mi nemamo pojma ko se za to zalagao, a nama to trenutno, ženama, jako, jako, jako je važna tema. Kada je osvješćivnije to da žena može da bude i jaka, da može da bude i žena, ali mora da bude poštovana i mora da bude pre svega na umetničkoj razini dostojna sebe. Slađana uvijek govorila, nisam ja pevačica, ja sam umetnica pre svega, iako ne sporeći da je bila i pevačica i umetnica. Ove, eto, mi ćemo da pričamo u nastavku ovoga, a idemo sad u drugu energiju. Hvala vam puno što ste došli u naš studiju. Hvala vam. I hoću da vam kažem da sam uživao gledajući predstavu Mr. Dolar. Došao sam, jer nisam došao na premijeru, nego nedelju dana kasnije i znam neke reakcije na Mr. Dolar. Oni koji su došli da gledaju klasičnog Mr. Dolara su nekako bili začuđeni, nije im bilo lako da to isprate, a oni koji su došli da vide Mr. Dolara 21. veka, jer kažu čitaj Nušića da bi znao u životu da nešto razlučiš od tog Nušića. E pa svi koji čitaju Nušića imaju pravo da ga vide u raznim situacijama. Vi ga videli u diskoteci pod vođenjem Lolića i ja moram da vam kažem da meni to izgledalo živopisno, tačno i video sam i Nušića i to. To nam je baš važno. Dobro, kako se vama činilo? I samo da se nadodam, ti si gledao prvu reprizu koju obično u pozorištu uvek najgore, glumici se plaše prve reprize, a vama je bila bolja od premijere. Jeste, pa očigledno je vama trebalo da se slegne sve što je Lolić uzbudio. Ne samo nama, nama je taj proces bio baš onako, kako bih rekla, po 8 sati svaki dan. Lolić je jako zahtevan, a s druge strane ima genijalnih ideja i onda ne možeš da mu kažeš ne, umorna sam, znači to ne funkcioniše. I onda je nama to, nama je ova predstava usađena u krvotok, tako da nama nema šta više da se slegne. Mi ga imamo u malom prstu. Ono što treba da se slegne je tehnici, jer videli ste, ova predstava je najzahtevnija tehnički u gradu, možda i u zemlji. I ova predstava jednostavno diže Narodno pozorište, po mom mišljenju, na jedan drugi nivo. Apsolutno. Magdalena? Hoće samo reži da kaže, dajte nam, ja jedno čekam te fotografije i dajte što više da ih vidimo. Fotografije je radio Marko Krunić koji je genijalan. Ja Marka Krunića video, pozdravili se kad je došao tamo, sve vreme je slikao. I hoće ti kažem, baš sam sa Milošem se razmenio nekoliko poruka preko Danica prvo nešto, pa Miloš i tako dalje. On kaže, jel veruješ da mi je ova predstava čak i intimnije nego Yankee Rose? Ja kažem 100%, jer su ovo nekako generacijske slike. I ono što sam ja video, što mi je jako dobro... Ja sam osjećao baš želju glumaca da to isteraju do kraja, onako. I ne samo kada su oni u spotlightu, jer niko, to je diskoteka, si pričaju, nego i kad se igra, i kad treba se donese ta atmosfera, i kad treba nekako to publici da se približi. Magdalena, ti... Da, pa eto, ne znam, drago mi je da si ti to tako doživeo. Nama je ovaj proces bio... fantastičan, bio je strašno uzbudljiv i ono što smo mi postigli u ovom procesu jeste ta neka energija između nas koja se desila, to je ogroman tim od 30 ljudi kada se uključi i Nevena Glušica i Marija koja je radila kostim i Mimica, inspicijentkinja i Mara Suflerka i tako dalje, nekog ću sigurno zaboraviti, izvinjavam se unapred. To se podrazumeva. Ali se ta neka energija koja se desila između nas da apsolutno nije postojala nikakva osuda ni jedni prema drugima, a samim tim ni mi nismo sebe osuđivali i tako smo se nekako pustili s punim poverenjem u Lolića koji nas je vodio kroz ovo. Ja stvarno mislim da je tu neka magija nastajala na tim probama. I meni je ovo prvi pozorišni proces. Ja sam zahvalna Bogu i na ovim ljudima i na Milošu i na tom ansamblu i eto nekako drago mi je da publika reaguje na ovaj ili onaj način, da je nekako
pomerena. A mislim da je ovo tema koja je sada aktuelnija nego što je možda čak i ikad bila. I, znaš, meni za ove, ja bih zametno taj nivo razgovora da kažu kako, zašto Nušić tu ili kako tu, a zašto ne i tu? Zašto ne baš i u situaciji jedne velike diskoteke, jedne tehnožurke, da taj novac samo kao takav ispostavi neku osobu da je više vredni ili na pijedestalu, a vrednije od nekih drugih. Pa ta tema je toliko univerzalna da je u principu i baš i tu mesto gde ste vi igrali. Da kažem, nezaustavljiva moć novca. Yes. U kojoj mi u pozorištu pričamo u današnje vreme. Kad je on, ako ide to sad nekom je li to bila ta glavna ideja? Okej, magija među glumcima, nije okej, ne podrazumem se, ali razumem deo oko magije, ali je li to bila ta ideja koja vas... Kao umetnici u Srbiji sigurno da tu ideju razumete bolje nego možda menadžer. Pa znate kako, nama je nekako, ja mislim da je suština svakog pozorišta, a to mislim da smo već pričali, da zapravo autentično preneseš misao pisca. I ako je misao Nušića ovo što vi govorite o novcu, ono kako je Lolić autentično preneo tu misao iz ličnog doživljaja, iz njegove vizure, a to je ono što on najbolje poznaje, i to je taj clubbing, i to je taj Berlin koji je ušao u Narodno pozorište, a naš je Berlin. Da, jeste, jeste. Nego neću da kažem. Dobro, što da neću da to je. Ja sam to nekako doživio generacijski. Ne, ja nisam učin da bilo. Prvo napisao sam tamo negde, rekao sam, gle, prvo sam dobio i više nego što sam očekivao od predstave. Znaš, bilo je ljudi koji Nušić tu, ja došao i wow, super mi je. Sa druge strane, znaš, u 54. godini kad dođeš u pozorište i gledaš dobru predstavu, dobra muzika, dobri kostimi, sve čujem, sve mi je poznato, pa dobijem i pozorište i diskoteku, ali dobijem najbolju pozorišnu predstavu. Ono što se meni činilo, stvarno, od svakog ulaska na scenu, po kostimima i po energiji. Prvo, nisam verao da Radovan Vujović onako džula. Onda Vučković takvom energijom trese kao hoće baš tu scenu da donese. I Kuburu kad sam vidio sa Perikom. Tako da stvarno vidi se da ste imali neku sinergiju, da stvarno istirate tu ideju kako treba. Koga ti igraš, da ja sad ne... Ja igram Marišku, ja igram konobaricu koja radi u tom... da ne kažem diskoteci, koja je po Nušiću nekako napisana kao jedna kao jedina čista devojka, tako nekako pomalo i površno Mariška koja neće da primi nikakvu vrstu novca, koja samo želi ljubav i tako dalje, i nekako Lolić i ja sa svojim drugačijim viđenjem žene od onoga što je Nušić video, smo nekako baš probali da produbimo tu Marišku i da vidimo kakva je ona i sa kojim je ona stavom, sa kojim ona stavom prilazi tim bogatašima, da li je to neko nepoverenje, da li je to neko, da li ona njih jednostavno odseče iz svoje vizure, jednostavno ne vidi ih, ne gleda ih, ne zanima. Tako je, šta je ona sve viđala posle tih žurki? Dobre, šta je tvoja? Šta je ostajalo posle njih? Pa to samo te pitam, ajde mi daj tvoje i Lolićevo viđenje. Šta je jedna Mariška, naivna, iskrena, željna ljubavi, bez ikakvih kompromisa, iz modernog ugla i tvojeg i njegovog vidi u tom svetu? Pa nekako ono što ona, ono sa čim ona na početku dođe, to što smo se trudili da napravimo u drugom činu, je ta jedna vrsta panike, zbunjenosti, da jednostavno čovjek je nestao, nema ga, postoji milioner, ko zna o čemu se radi, Mr. Dollar zna, mislim, znaju, to je ono glavna priča. I kada naiđe na tu vrstu, meni je glavna asocijacija bila, ti si vjerovatno gledao Spirited Away, crtani, kada Chihiro dođe kod onog monstruma crnog i kad joj on nudi one zlatnike, a ona mu kaže, ja neću to da primim, to nije moje. Bravo. I on poludi i krene da mu se puni ruka zlatnicima, puni. Mislim da Mariška jedina tom Matkoviću koji je tako razočaran, koji hoće da celo to društvo, da ono prodefiluje preko filmskog platna, da on prikaže kako oni vole novac, kakvi su oni. Da ih razotkrije, raskrinka. Tako je, ona jedina uzme ovako ogledalo i pokaže mu. I kaže mu, je li ti voliš novac? Kakav si ti kad sve to hoćeš da nam pokažeš?
samo svojom čistotom, svojom. Ja nisam se trudila da igram uopšte tu neku mnogo bolju osobu od njih. I ona u trećem činu se pojavi drugačije i ona tamo duva iza njih i ona nešto đuska i ona se trudi da privuče pažnju na sve moguće načine. Ali na kraju krajeva ono što je u njoj je da ona neće da prihvati taj novac i da ona jednostavno ostaje na boljoj strani. Taj sistem vrednosti. Taj sistem vrednosti. Magdalena, tvoj lik? Moj lik je dama koja je letala 3200 metara. To tako ima jedan ogroman, širok spektar toga šta sve to može da bude. Ali, eto, mi smo to, dosta smo morali da pomeramo svi svoje lične granice da bismo nekako dali autentično svim tim likovima koji u originalnom delu nemaju imena, nego su tako sve neke kao skice. Tako da, eto, mene zanima kako to publika doživljava više nego do sad. Ja sam doživeo to kao idealnu situaciju da konačno ne moram da budem na tom mestu, pre nego gledajući Nušića, a mogu da gledam sa strane i da prepoznajem sve te likove. To je bila ideja. Bila ideja? Da, da. To je taj dokumentaristički teatar. Vrati ga, pole u kritičare da odiš. Ne. To je taj četvrti zid, mi smo leđima, sve to. Ja sam rak, znaš, i sad malo pričam. I stalno sam bio prijeđe, možda dođeš u centru, ti nešto, ja kažem, jo, hvala Bogu, evo daš upozoriš sa strane, jo, vidi što mi je lepo, pa vidi ovo i ovo znam, i znam i zašto idu dole, zašto se vraća da se. Mi je jasno. Sljedeće je 15. Obećala sam Šćepanovićki da ću doći i ubićima kad to ne bude. 15. u 9. 15. april je u 9. Znači, inače nam predstave kreće u 19:30, ali ovog puta je u 9. I posle toga je 26. I neka kupe karte ljudi što pre da se ne bi rasprodalo tako u 19:30. Znači, samo je 15. u 9. A inače normalno koji sve predstave Narodnog pozorišta na velikoj sceni u 19:30. I da zamolimo stvarno gledaoci da malo ovako otvore umove i da puste, jer ja stvarno, ja sam na kraju sam i više video Nušića nego što sam želeo, a hteo sam još i više da vidim diskoteku. Znači, apsolutno je čitljivo i vidio, apsolutno ništa ne smeta okruženju u kome je ta predstava napravljena da se pročita i vidi tačno što je gospodin Lovšić. Samo da dođu bez očekivanja. Tako je. Jer, evo, na primjer, moja publika, sad sam malo pre pričala, moja baka Stana, to jest moja bake sestra Stana iz Prokuplja koja ne ide u pozorište, nešto preterano, oduševila se predstavom. Jeste. Jer nije imala očekivanja. Ona je došla, Nušić, Mister Dolar, Lolić, pogledala, jako je se svidalo. Samo treba ljudi da dođu otvoreni. Tako treba i na svaku predstavu i kroz život možda. E, ajmo samo za kraj, imamo još jedno, dva, tri minuta, ali pošto ste nam tu samo ovako. Heroji Halijarda, ali tako? I u Klinču. I u Klinču. Od 8. aprila. Ali pusti, ove Heroji Halijarda, sad je taj vazdušni most i sad se to dešava. I ja sam opet se setio koliko u stvari... Izvini, Magdalena, fantastična ti je ova uloga, ali i njena isto. Ja ne znam kome bi dao da odigra jednu nevinu, zaljubljenu, iskonski ispravnu. I što se njih ne nasmejaše. Pa neko, ja verujem što ta gluma mene okrva. Što, šta ste rekli? Pa svi, kako nas ljudi vide. Ali divno, stvarno delo ti kod dva. Znači, odgovara ovo kako te ja vidim. Pa to me tako često ljudi vide. To je lepo, ja tako delujem na ljude. To je lepo. Dobro, je li ti dobar ovaj period? Sviđa ti se? Mislim, period kada... Karijere. I serije, i pozorište. Pa lepo mi je to sve. Da, lepo mi je zapravo što ne radim ništa, a sve izlazi sad. Divno. To mi je super. Ja, meni to... Čekaj, kad kažeš divno, ne znam da li je to divno i svakodnevnih ovih odnosa treba kupiti, ne treba platiti, treba se... Sad ne radim ništa. Ništa, ja to... Znači, dok sam imala, sve sam potrošila. Sad kad nemam... Tako se i ponašam. Kad imaš, trošiš. Kad nemaš, ne trošiš ništa. Snađe se čovek šta da se radi. I ja isto. Kad imam ovde nešto, ja to potrošim. Kad nemam, nemam. I onda... I onda se vadim šta. Magdalena, ja sad nek budem ove, ali ja stvarno, meni je krivo što se ta dinastija završila tako brzo. Meni to prije, ja sam iz tog vremena i voleo sam i ovo naše viđenje cijele te serije. Ja sam gledao. Gledao, onda je to prestalo. Pored toga, šta se dešava? Gde si? Šta ima? Da, snimali smo Urgentni centar. To bi trebalo da se emituje, ja mislim, nisam sigurna, ali eto, to je to za sad. Dobro, to je sasvim dobar početak, Urgentni centar. Obzirom na popularnost i na to koliko dugo i dobro se emituje i prima. Kako vam se učinila ova ekipa, sad to, na primjer, da nije bila predstava, nego vi samo u diskoteci, dobra muzika, lepo ste obučeni. Mi ćemo da nastavimo da izlazimo zajedno, bukvalno. Ko po vašoj oceni najbolje Đula tamo? Ko najbolje igra? Ko se...
opovidala. Pa ona letela na onoliko metara. Letela, da. Meni svi moji drugari me pitaju ko je Magdalena. Ko je ona devojka sa repićem? Svi su. Da ti kažem, ni kostim joj nije oduzimao od lepote. A samo ja imam jedno pitanje za tebe. Kakav ti je kostim? Meni kostim... Sjajan. E, hoćeš ja ti... Moraš malo da hvališ Maru. Evo, sve vreme pričam to. I dobili smo čak i zahvalnicu od neke serije Tajna vinove loze. Smo i tu pohvalili, ali gledaj, kostim. Ja često sam govorio, prilog tome, znaš, mogo je da bude na ivici, ali uopšte nije. Znaš, kad se pocrtava i to kad se nekom... Kad se pravom čoveku da pravi kostim, ništa ne rezi. Sve je pod libelu. I jednom prilikom se govorio o tome kako Leni Kravicu i kad daš čizmu na štiklu, to je Leni Kravicu. Ona je zla kao muška. Tako da ovde svaki kostim opravdava svoje mesto i sve izgleda baš tako dobro. Krivo mi je što se gospodin Vučković nije javio, javit će se. Pa ćemo i sa njim da pričam, njemu tako dobro stoji taj kostim. Ali svim... Kubura koji će da dođe. Ja sam rekao, on je sajber, a on je Leni Kravic. On je Leni Kravic. Dobro. Baš će, ali bolji od Leni Kravic, on je u grudnom košu. Bolji od cele podele. Ljudi, Mister Dolar, još jednom, koji su termini? 15.26. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.